Školska godina traje već dve nedelje i pravo je vreme da se malo i sumiraju utisci. Kako je protekao početak nove školske godine, koje su novine, jesu li se đaci i profesori privikli na ponovno uvođenje 45-minutnih časova? Čućemo od predsjednika aktiva osnovnih škola Novog Sada, Petra Narančića. Petre, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našao. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Hvala. Evo, možete li nam reći nešto više kako je, na koji način je trenutno organizovana nastava u osnovnim školama u Novom Sadu? Pa na teritoriji grada Novog Sada u svim školama trenutno je na snazi prvi model rada. To znači da se nastava odvija redovno, 45 minuta. Sve nastavne aktivnosti se odvijaju redovno, što znači da se časovi fizičkog, muzičkog odvijaju kao i nekada pre pojave ove pošasti COVID-19. Znači sve za sada nalazimo se u zelenoj zoni, tako da je potpuno nastava regularna, znači nikakvih smetnji za sada nema. Gospod Narančiću, da li postoje neke preporuke koje moraju da se pridržavaju tokom časova? Pa da, mi smo pre početka školske godine dobili preporuke od strane Ministarstva prosvete, gde nam je navedeno šta sve trebamo da radimo da bi se nastava zadržala na ovom nivou na kome je sada. A mislim da je svima u cilju da radimo po ovom prvom modelu, to znači da imamo redovnu školu. U tim preporukama stoji navedeno pet nekih tačaka, od kojih je jedna nošenje maski, druga je držanje distance, treća je respiratorna higijena, četvrta je higijena u školi i peta da redovno obaveštavamo nadležne organe u eventualnom povećanju broja zaraženih učenika. A gospodin Narančić, jesu li preporuke obavezujuće? Pa vidite, sam naziv preporuka podrazumeva da to možda i nije obavezujuće. Međutim, mi imamo i uredbu Vlade Srbije o sprečavanju COVID-19, gde je navedeno, decidirano da se mi moramo pridržavati tih preporuka. A također imamo i zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, gde u pojedinim tačkama se govori da je stanovništvo dužno da se pridržava svih preporuka i mera koje država sprovede. Znači, preporuke su, ali verujte mi da mi svi treba da budemo odgovorni jedni prema drugima i ako pogledam samog sebe, ne treba mi nikakva preporuka da bi bio odgovoran i prema sebi, ali isto tako i prema zdravlju drugog čoveka. Znači, jednostavno, čuvajući sebe, čuvamo i druge i to je nekako poruka za sve. Apsolutno. Na koji način se trenutno pravdaju časovi i koliko izostanak može da opravda roditelj? Pa, po pravilu, roditelj može da opravda 3 dana u toku školske godine. Tako i sada. Znači, 3 dana i roditelj ima pravo da opravda detetu. Posle 3 dana potrebno je lekarsko opravdanje. Roditelj je zakonski obavezan da dete pohađa školu i roditelj je nakon svakog izostanka deteta dužan da u roku od 8 dana dostavi opravdanje od lekara. Tako da apelujem na sve roditelje da poštuju taj deo zakona. A recite nam, ukoliko je izostanak 3 dana i recimo roditelj želi da opravda ili je u pitanju bila neka kijavica, da li roditelj mora lično da dođe u školu ili je moguće da opravda časove i telefonskim putem ili je to ostavljeno prosto kao stvar dogovora između roditelja i razrednog starešine? Pa znate, tu nema nekog strogog pravila, pogotovo u ovim vremenima. Dovoljno je da roditelj i nazove telefonom ili da pošalje mail na adresu škole i bit će opravdano sigurno. Tu nikakvih problema nikad nije bilo, pa neće biti ni sada. A kakve iskustva prosvetara u ovoj novoj školskoj godini? Jesu li se privikli na nove mere? Pa da vam kažem, prosvetari već žive tako godinu i po dana od kako se pojavila epidemija COVID-19. I prosvetni radnici i učenici su, da vam kažem iskreno, jedva dočekali da škola krene ovim redovnim putem. 45 minuta, naravno. Online nastava se pokazala kao dobra. Brzo smo se privikli na nju. Znači, ljudi su zaista za kratko vreme uspeli da se preorijentišu sa ove redovne nastave na online nastavu, ali ipak redovnu nastavu ne može ništa da zameni. Verujte mi da taj odnos između učenika i nastavnika je zaista nešto što vredi i zato škola i postoji. Sezona je trenutno i gripa i prehlada. Evo vidimo i ovo vreme ujutru izuzetno hladno, preko dana čak i letnje temperature, pa dosta dece verovatno ima neki
vid prehlade. Recite mi, koji su to simptomi? Da li postoji stav aktiva kada treba povući dete iz kolektiva? Dakle, da li je to povišena telesna temperatura ili već na prve znake neke respiratorne infekcije, mm-hmm. kao što je curenje nosa, suv kašalj, da li već tada treba povući dete iz škole? Da, vi ste potpuno u pravu. Znači, već prilikom pojave prvih tih znakova respiratorne infekcije, mi apelujemo na roditelje. Mogu da kažem da su roditelji u osnovnoj školi Svetozar Marković to su zaista vrlo odgovorni. Ne šalju svoju decu kada se pojave takvi simptomi kod deteta. Ne šalju dete u školu. Mm-hmm. A ono koliko sam ja čuo iz razgovora sa roditeljima, neki simptomi su uglavnom bol u grlu, glavobolja, povišena temperatura i malaksalost. Znači sve ono što krasi, ovo što vi kažete, i neku običnu, da kažemo, prehladu je i simptom COVID-19, tako da je teško tu sada napraviti pravu razliku. Jedini pravi način je testiranje deteta. I apelujem na lekare da testiraju učenike. Znam da su oni prebukirani, ali zaista je to neki način, neka sigurnost nama u školama da tako dete može da se vrati u školu. Dobro. I evo još jedno pitanje. Ukoliko dođe ponovo do promene jeli, modela nastave, da li će se to odnositi i na učenike od prvog do četvrtog razreda ili će obuhvaćeni biti samo stariji osnovci? Pa po ovom najnovijem planu rada škola u doba epidemije, učenici su podeljeni u dve grupe, od prvog do šestog razreda i sedmi i osmi razred je posebno. Uh-huh. Kada radimo u ovom zelenom sistemu, škola ide redovno, 45 minuta. Ukoliko dođe do žutog sistema, to zavisi od broja zaraženih učenika, onda će sedmi i osmi razred ići kombinovano u školu, kao i prošle školske godine. Znači, jedan dan će biti u školi podeljeni po 15 učenika, druga grupa će pratiti nastavu online. Uh-huh. Ako dođe do crvene zone, ne daj Bože, onda će učenici sedmog i osmog razreda biti potpuno online, znači neće dolaziti u školu, a učenici od prvog do šestog će ići kombinovano. Znači, podeljeni u grupe, po 15 učionici i jedan dan u školi, drugi dan kod kuće uz praćenje online nastave. A ovi najmlađi, da tako kažem, od prvog do četvrtog, oni će raditi kao i prošle godine. Znači, podeljeni u grupe, prva grupa je išla od 8 do 10, druga grupa je išla od 11 do 1 i tako će svaki dan biti u školi. Organizovano. Tako je. Hvala vam najlepše što ste nam rešili danas sve nedoumice vezane za trenutnu situaciju kada je školstvo u pitanju u našem gradu. Hvala i vama. Hvala vam.